nekako te molim da budeš onako baš iskren u odgovoru. Rekao si, nije problem sjediti na klupi ili na tribinama ako su stvari poštene. Moramo vratiti priču na ono poslije Europskog prvenstva. Izašlo je veliki tvoj intervju, puno gorčine, puno tuge u stvari smo čitali kroz te tvoje izjave. Pa šta te najviše pogodilo? Neigranje, sigurno ne. Ne, sad si rekao. Mislim, normalno, hvala Bogu, svak želi igrati, ali kao što sam rekao, ja sam jednostavno takav. Onaj čovjek ko mene zna što sam ja htio reći sa tim. Mene je razočaralo što sam 6 godina zajedno bio sa naš bivši izbornikom i jako, jako dobar odnos imao. I odjednom došli na pripremu na Europsko prvenstvo i to čitavu pripremu i sve. I tako se ponašao samo kao da... Eto, kao da ne postojim. Komunikacija nikakva, ne na razini. Jako malo. Ali mislim, kažem ti, nisam ni ja Sveti Ante, pa ja imam svoje mane i grešaka, ali to me jako puno razočaralo. I ta priča čito da smo mi super, mislim, vrhunski odigrali sve što ja isto sam odmišljen da smo jako dobro odigrali, ali nažalost nismo prošli. I da ljudi nas slaviju kao da smo... osvojili nešto, nažalost nismo i to me malo razočaralo, ali to je opet iskustvo što smo mi svi doživjeli i to je prošlost i sad se gleda prema budućnosti. Jasno. Ajmo sad gledati.